Ćao ljudi, pozdrav iz prvog tima. U današnjem videu bavit ćemo se životom u doba korone, treningom, brigom o sebi, kako u doba korone, tako i ne. Danas je moj gost Vuk Stevanović, tačnije doktor Vuk Stevanović, doktor sportskih nauka, moj dugogodišnji drugar, ali čovjek sigurno kompetentan da se bavi ovom temom, da bude moj sagovornik recimo sa teorijske strane, a ja sam sa one praktične. I u svakom slučaju mi ovime ne želimo da napravimo reklamu da ljudi dođu na trening u prvi tim ili bilo gde drugde. Mi želimo da napravimo reklamu da ljudi žive normalno, da se brinu o svom imunitetu, da ne budu uplašeni u moru kontradiktornih i ne znam kako se zove kontra od kontradiktornih informacija. What? Bro, what are you talking about, man? U svakom slučaju tih nekontradiktornih informacija, kako da sami razmišljaju svojom glavom, kako da urade sve što je u njihovoj moći, da stvari budu što bolje za njih i tako dalje. Dakle, svi ovi savjeti su strogo naša mišljenja i ono kako mi doživljavamo svet i sigurno da mogu da pomognu vama da formirate neko svoje mišljenje, ali u svakom slučaju se ograđujemo i nauka je nauka. Ajmo ljudi, sada da se stvorimo u kancelariji i da upoznate Vučinu. I evo nas ljudi, stvorili smo se u ofisu Crtica Studio. Moj brat Vuk Stevanović, Vučino, ja vidim ovdje kako treba. Čisto da steknete uvid o tome da jesmo bliski, ali nije štela kao što sam rekao. Dakle, još jednom da ponovim da ovo nije napravljeno da bi mi naterali bilo koga da trenira u prvom timu ili bilo gde drugde. Ovo je prosto jedna, ajde da kažemo, realna priča. A moj drug brat je uz to i veliki stručnjak koji je jednostavno kompetentan da sa mnom popriča o celoj ovoj stvari. I Vučino, ja sam malo samo napravio neki uvod ko si ti i šta si. Volio bih da nam kažeš malo pre svega o aktivnoj Srbiji, da nam kažeš uz to čime se baviš i, ajde da kažemo, koje su ti namere, koje su ti ideje, što si toliko gotovo. Ovaj privatan deo, znaš, već 15-20 godina, doktorirao sam na fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja. Ceo život sam u sportu, u košarci, što se možda sad ne vidi, čak i da podignu, sad se možda vidi. I kao trener i kao neko ko se trudi da decu izvede na pravi put, ali isto tako i neki veliki broj projekata smo sproveli u Srbiji. Da te prekinem, samo dakle čovjek vodi pro basket školu košarke već godinama i recimo da su stotine klinaca prošli kroz njegove ruke i ajde da kažem, nezavisno od toga da li su postali NBA igrači ili nisu, ono, ja znam da su postali dosta dobri ljudi i oni su sada, dosta njih ima, dosta viših i ono, izgledaju starije nego mi, tako da ono, kad ih sretnemo i kao, dobar dan, treneru, jasno mi je koliko je cijel posao dobro određen. To nam je bio glavni cilj, da li će postanu košarkaši, nebitno, ali da imaju pravi način razmišljenja i to je ono, u stvari što i ti radiš ovdje u prvom timu i što mi radim kroz naše projekte. Uz to, taj je ono projekat Aktivnija Srbija i on se negde naslanja na ovu našu današnju priču. Želeli smo da probudimo svest građana o tome koliko je bitna fizička aktivnost, koliko je bitno da se zdravo ljudi hrane, da budu i aktivni i da imaju normalnu ishranu i normalan san. I onda idemo po gradovima Srbije, držimo im predavanja, držimo treninge, besplatne savjetovanja, jer poražavajući su ono sad rezultati. To je u okviru tvog primarnog posla, je li tako, laboratorije i svega? To je u suštini u okviru posla? Pa, ja radim u Institutu za medicinske istraživanja gde radimo neka istraživanja kako određena način ishrane ili kako određeni suplementi utiču na smanjenje rizika od određenih oboljenja, koja su sad usko povezana sa ovim COVID-19, ili kako određeni suplementi utiču na sportiste i na njihov rezultat. Tako da onako, otišu sam možda malo više u širinu, ali mislim da ono, i danas možemo da kažemo ljudima na što treba da obrate pažnju i šta treba da... Rekao si radiš i u Partizanu. To je, radim u Zvezdi, to me bolna tačka. Ja nisam imao Partizan, ali sam imao Barsicu, ono šta kao, neću još jednu Zvezdu. Da, ali eto. Ali imao, mislim, okej, Zvezda, pa sam čast. Imenjaci smo na različitim stranama brda, ali se poštujemo i volimo bratski. U svakom slučaju... To je to u suštini, da. Hvala na nekom... Da, naravno. U svakom slučaju gledat ćemo da ne sečemo mnogo toga, nego da ovo stvarno bude neka realna priča. I evo, mi smo napisali neki koncept kroz koji bi, ajde, hteli da provedemo ljude. Dakle, u fazonu smo da je ovo neki novi svetski poredak i da bi vrlo lako moglo da se desi da se sledećih godina
živi na malo drugačiji način, recimo da ovo postane pozdrav, a ne ovo, da smo mi možda malo pokriveni, malo distanciraniji, da se možda malo iselimo iz gradova i odemo na neki svoj komad zemlje i tako dalje, jer na kraju krajeva, koliko god to izgledalo nestvarno, možda smo previše inficirali planetu i možda je sad taj fazon kada mi moramo jednostavno malo da iskuliramo sa tim stvarima i da se okrenemo nečemu što su radili generacijama pre nas, jer se stvari brzo menjaju. Ne znam kako ti gledaš ovo, nismo pričali o tome. Šta misliš ti o generalno sad situaciji, ajde, i ovo za vreme COVID-a i šta misliš šta ovo može da znači? Pa situacija je takva da mislim, više ništa ne možemo da predvidimo. Mi sve čekamo taj kraj prvog talasa, čekamo taj početak drugog, ne znamo da li će postojati taj drugi talasa, šta dolazi posle tog drugog talasa, da li će opet do godine isti virus ili mutirana verzija ili će se pojavi neki novi. I, i baš ono što je u sad u stvari najveći problem, ljudi u tom nekom čekanju narušavaju svoje zdravlje zato što sede i čekaju. Baš tako, da, tako i ja gledam, niko ništa ne zna, ali eto, neko izađe pa kaže ovo, pa kaže ono i to sa priličnim samopouzdanjem, kao da je to definitivno tačno, onda provalimo da nije bilo tačno, ja i sad kao, već smo se dohvatili ove sledeće... Sišu shopping u Italiju, nisam? Da, upravo to, znači mi smo u suštini dobijali toliko, to je ono, oko toga smo se složili, dobili smo toliko kontradiktornih informacija. Prvo kao, ma nije to ništa, idite u shopping, onda kao, jeste normalni, šta se zajebavate, kao nemoj da mrdate, naš, kao maske, ovo ono, onda ne smeš da izađeš, ne smeš ovo, ne smeš ono, a ima i nekih preporuka. Onda idi na derbi, onda idi na glasenje. Da, ali pre toga, naš, bilo je kao, ne smeš, ne smeš, ne smeš, i onda kao imaš neke preporuke, ali pored toga ne smeš, ti ne vidiš preporuke, i onda si kao u fazonu, onda su oni u fazonu što niste slušali preporuke, a i te preporuke su opet bile malo kontradiktorne, ali ajde, mi znači bavimo se afirmacijom dobrih stvari, no. Nećemo nijekome da pričamo u negativnom kontekstu, ali u ovom trenutku evidentno je da se zbog ovih stvari stvorilo nepoverenje prema ljudima prema kojima treba da imamo poverenja. Ja sam napravio paralelu sa Hrvatskom gdje sam sad proveo par nedelja, gde jednostavno stvarima oko epidemije se bave epidemiolozi i ostali lekari, ljudi im veruju jer oni izađu sa stavom ja mislim da je ovako, mi mislimo da je ovo najbolje u ovoj etapi, mi ćemo raditi na dobijanju informacija i stvaranju zaključaka i onda ćemo kao da to plasiramo vama i to je onda sasvim neki ok stav poluprizema naš, a ne ono kao ovaj fazon i kao radi tako, čuješ šta ti kažem, znaš, šta ti misliš generalno o tome, kako bi ti to uradio, ajde da si ti epidemiolog, da ti treba da kažeš. Da, to smo rekli da nećemo, da znate ljudi, znači ne dajemo vam sad mi predloge, niti preporuke koje treba da se kose sa onim što pričaju ljudi koji su u medicini stručni od nas i to smo ono, eto da naglasimo još jednom, a da si rekao i ti u uvodu, da onako gledamo samo neko naše gledište, neko naše viđenje. Ono što je bitno, mislim, sve te promene u preporukama, sve te promene u merama koje su preduzete su kod ljudi stvaraju neki distres. I taj distres i ta neugodnost vodi ka nekoj anksioznosti, vodi ka nekim ne samo psihičkim, nego i da kažemo i fizičkim, psihofizičkim tegobama. I mi moramo da, pošto ne znamo, ne znaju ni virusolozi kakav je ovo virus, ni kako će ovo sve da se razvija i ostalo, moramo se okrenemo onome što znamo. Ono što znamo je da fizička aktivnost, zdrava ishrana, dobar san, poboljšavaju imunitet i ja mislim da time treba da se bavimo i da treba da pokrenemo ljude da budu aktivniji iz razloga što je to siguran put ka jačem imunitetu, jači imunitet. Šta znači nego da ćemo da bolje prebrodimo sve ovo? Mislim, pazi, imunitet kao takav je po meni samo jedna komponenta. Ovo čega smo se sad dohvatili, ono što se tiče širenja panike, što se tiče senzacionalnih vesti, u svakom slučaju mislim da je prvi korak u tom nekom i dizanju imuniteta, ajde, uklanjanje stresa, onda ti kao izađeš pred ljude i kao saopštiš im neke, ono, senzacionalne vesti, čekaj, polako, stani, reci im sve je okej, pa onda istraži, pa im onda reci okej, nije baš sve okej, ali ne, ono, strašno je, bit će frka ozbiljna, ono, mislim da prosječan čovjek nije spreman da primi te informacije sa sve svojim ostalim problemima, finansijskom situacijom u zemlji, ajde, opštom, i ono, mislim da je to prvi korak kao,
lagano, polako, kako je, tako je, tu smo gde smo i sad ono, ajmo mi mirno, smireno, polako da uradimo ono što je do nas na kraju krajeva. A pazi, sad kažeš prosečan čovek, ajde, ja i tebi i sebe smatram malo stabilnijim ono od prosečnog čoveka, sad zamisli kako ljudi koji nisu u proseku, nego koji su onako malo skloni paranoji nekoj ili strahu, anksioznosti, na što to može da izađe, ono, naravno, zbog toga. U svakom slučaju na to je i izašlo, ali mi sad imamo znači jedno nepoverenje, ne znamo ni tačno u koga i ko je zašto zadužen i kao sad smo u fazonu slušamo, ne slušamo, frka je, nije frka. U svakom slučaju, ajde kao da podvučemo ovu priču, mi sada u novom dobu u stvari treba da naučimo da živimo u novim uslovima. Kako god to izgledalo, nadamo se da će to da bude 6 meseci, godinu dana i da toga više neće ni biti, eto, za našeg veka i dalje. Ali eto, recimo, da mi moramo da se prilagodimo sada u svakom slučaju novim uslovima, što se tiče posla, što se tiče druženja, što se tiče putovanja, ponašanja uopšte. Imamo neke mere koje treba da poštujemo, imamo neke mere koje su već dokazano dobre. Eto, sad je recimo ta maska dokazano dobra, osim ako ne uvališ ruku u virus, ispipaš masku i ono, onda, jel da, onda je glupo, dakle, čuvaš masku, činiš je sterilnom, imaš je tu i kao, to je jedan moment koji sigurno možeš da poštuješ. Socijalno distanciranje, nemoj da se nabijaš ljudima u redu, znaš ono kad te neko dotakne kukom od pozadi u redu u banci, nemoj to, odmakni se malo od čoveka, nemoj da mu tu u njedrima budeš, mislim da to nije dobro sad u ovoj situaciji. I da, kao ono, možeš neke stvari da izbjegneš, možeš da se ne ljubiš sa svima tri puta ili ono, znaš, ono, kao ono na starim svadbama, treći put usta, ono, usta treći. Jezičina. To. A da, sad, ono, ti si me ono preduhitrio malo sa ovom pričom, sad možemo da krenemo da pričamo o treningu, kao eto, nekom elementu, ja opet, čitao sam skoro, mnogi su čuli za norvešku studiju koja priča o tome, tj. Ne priča o tome, nego je istražila uticaj širenja koronavirusa u teretanama, u nekim, ajde da kažemo, normalnim uslovima, u poštovanju nekih preporuka da, koje treba da se poštuju. I oni su uspeli tom studijom da dokažu da to apsolutno nema nikakve veze ukoliko se ljudi normalno ponašaju. Ti si u jednom trenutku spomenuo nešto u vezi disanja. Šta misliš o tome? Šta misliš o tom forsiranom, brzom disanju? Da li je ono loše zato što dosta ubacujemo ili je okej okay zato što... Ja mislim da baš po tim nekim istraživanjima da taj forsirani izdisaj i da te kratki intervali intenzivnog vežbanja dovode do toga da ti povećaš izbacivanje bakterija iz pluća 30-40%, što znači da se manje bakterija zadržava loših bakterija u plućima, tako kažeš i virusa, što opet može bude nekom zeznuto okolo, ali ako si zdravi, ono što smo malo pre pričali, ako se poštuje distanca, ako se poštuje to da se posle korišćenja određenih rekvizita koristi neko dezinfekciono sredstvo, mislim da tu nema problema. Naravno, na nama je uvek da kao ima što manje tih bakterija unutra, ali na kraju krajeva ako su ljudi odgovorni, ako se normalno ponašaju, bit će da im je to neko, eto sad za početak, forsirano disanje dobra stvar. Dakle, da li je to unutra ili napolje, u svakom slučaju treba trenirati. Meni je ono dosta čudno kad vidim nekog samog, ono nema 100 metara niko oko njega. Na poljani, da, on sa maskom. Uzmi udahni taj vazduh, kao nemoj da nosiš tad masku, neće taj COVID baš da tako doleti u tvoja usta, verovatno. Ja se nadam, opet ovo je ono sad sa ograđivanjem, kao ko zna, ono, kakav je gavran u pitanju. ali ono, što se tiče ovog disanja, to je jasno. Druga stvar koju, ono, verovatno svi znamo, trening pomaže podizanju imuniteta. Imunitet nam je esencija sada. Takođe imamo virus koji napada pluća. Dakle, pluća se sastoje pre svega iz mišića koji u našem telu nesvesno rade i šire i skupljaju rezervoar u koji ulazi kiseonik. Ono najseljačkije objašnjenje koje je sad u suštini potrebno, znači kada imaš taj virus,
tvoji mišići lošije rade, a te površine koje će da uzmu kiseonik iz onoga što udišeš, neće da budu toliko zdrave, da uzmu taj kiseonik, da ga prerade i da sve bude cool u tebi, nego jednostavno imaš taj smanjeni kapacitet. Dakle, treniranjem pluća imaš jače mišiće, bolja su ti pluća, bolji kapacitet. Kažu da COVID smanjuje funkciju pluća za 30%, onda samo sebe dovedite u kom ste sad stanju, i manje 30% to ste vi na COVID. E sad, ako ćete vi to stanje da povećate na viši nivo, naravno treningom, sigurni, neće vam se povećati otpornost na COVID. Znači vi ne možete da povećate imunitet na COVID, ali možete da povećate svoje psihofizičke sposobnosti da to bolje prebrodite i da to prođe možda i asimptomatski, da to prođe bez nekih tegoba, a ne da se borite za respirator u ovim COVID bolnicama. Tako da je pravi trenutak, ako niste do sada trenirali, pravi trenutak je da postepeno se krene s treningom, ako ste trenirali da nastavite, isto tako kažu, eto ide ta neka vakcina za ovaj COVID, ko će uzeti, uzet će, ko neće, ne, neće, ali isto kažu istraživanja da je 10 mjeseci kontinuiranog umerenog treninga poboljšalo odgovor na vakcinu protiv gripa, tako da ne možete da pogrešite treningom nikako. Samo je bitno, opet, o tome ćemo kasnije, kako, šta, gde, ja uvijek volim da tu kad pričamo o treningu, da kažemo ono, umerenost je velika vrlina i kad je trening u pitanju i sve ostalo, a mi smo nekako područje gde je naglašen ego i gde je naglašen ekstremizam. Ja ne mogu ono da zaobiđem to nikad u ovakvoj priči, zato što smo mi u fazonu ili jedem skroz zdravo, ili ne jedem ništa zdravo, razvaljujem se, živim nezdravo, loše spavam, loše jedem, loše radim sve. Mislim da sada nije trenutak za to i da baš treba shvatiti tu neku moć te srednje vrednosti. Dakle, okej je da se nekad opustiš, okej je da jedeš nezdravo, da ne spavaš dovoljno, ali da znaš zašto si to radio, da ti to bude neki izlet, recimo, iz onoga što je sve normalno. Ove muve su baš ono veliki gotivci, baš su intenzivni. Nadam se da nemaju COVID. U svakom slučaju ono što istraživanja govore jeste da je recimo 3-4 treninga nedeljno od po sat vremena, recimo 45 minuta do sat vremena, neka zdrava doza za svakoga i opet u zavisnosti od spremnosti. Neko ko je spremniji sigurno će trenirati intenzivnije, neko ko je skroz nespreman, za njega je trening i da se prošeta ili eventualno da uradi još nešto, ono, ne znam, neka šetaš 2 minuta pa radiš plank 30 sekundi i tako radiš 20 minuta. Ja mislim da je to za nekog totalno neaktivnog jako dobar trening, jako dobar početak i nešto što će mu dići imunitet. Tako. E sad, ne treba ispitati granicu, naravno, toga na sebi. Ne treba nići, to što ti kažeš, te ekstreme, ono, nagla dijeta ili mnogo jak trening, i mnogo jak trening koji nema veze sa nekim prethodnim treniranjem će ti oboriti imunitet. Tako da i to je stres o kojem smo malo prije pričali. Mislim, trening kao, pričali smo o onim distresu, onim psihičkim stvarima koje nam se dešavaju, a trening kao takozvani eustres je, znači nama i hodanje stres, i trčanje stres. Možete reći sad šta je distres, šta je eustres. Ja nisam na distres reagovao, sad već moram. Distres ti je oni, ove sad, evo, priče o koroni, o ono, negativan, znači, stres, negativan stres, da. Na koje ne možeš tako lako da se adaptiraš, to jest adaptacija ti vozi ka nekim problemima. Eustres je trening, na primer, je, znači, kažem, i hodanje i trčanje je neki stres za organizam na koji se ti adaptiraš. Kako se adaptiramo na trening? Adaptiramo se povećanjem kardiovaskularnih sposobnosti, boljom funkcijom pluća, jačim kostima itd. itd. E sad, malo pre si spomenuo, istraživanja kažu 150 minuta nedeljno umerenog treninga ili 75 intenzivnog treninga nedeljno za one početnike. Ili hod 7 do 10.000 koraka je prva liga. Ono, najvažnije je možda slušati sebe i neke svoje, da kažem, interne alarme, ono, ako ti je previše, ako si umoran, ako si malaksao, onda ona varijanta da izbacim, to ne, znači nećeš da izbaciš to što si umoran, ili kao, naš, ono, nacrkao sam se mnogo juče, sad ću baš da izbacim sve odjednom, naš, ono, trening pa sauna jaka, to sigurno može da ti spusti imunitet. S druge strane, kao neka umerena aktivnost, kao nacrkao si se, hoćeš da izbaciš, okej, ideš i šetaš sat vremena, nadiše se nekog dobrog vazduha, to je sigurno nešto što je dobro. Drugi element, ishrana,
opet pričamo o nekoj boljoj ishrani u odnosu na to što si ti trenutno. Znači, imamo video, ja sam juče objavio, u stvari ne znam kad će ovo da se emituje, ali sjajan video, sjajan. Možete da kliknete gore na video koji, glas, koji na, je naslovljen sa jedini program ishrane koji će ti ikad trebati, gde sam ja jednostavno na najprostiji mogući način objasnio hranu i ispričao na koji način u stvari ti da praviš prave izbore, kako da biraš pravu hranu i kako da jednostavno korak po korak pređeš na taj zdraviji način ishrane, samim tim zdraviji način života. I hrana je sigurno jedan od elemenata koji će te zaštititi od mnogih zaraza, mnogih gluposti, mnogih ostalih stresova i koji će da utiču na kraju krajeva da ti je raspoloženje normalno, barem ja tako mislim. Pravo si stvar rekao sad, mislim, to ne, eto da naglasim još jedno, znači bitno je taj individualizovan pristup, znači nemojte sad pogledate ovaj video, pa kao ajde da bacim okolo neki trening i onda super, nikad nisam trenirao, sad ću da odem na najteži trening. Znači, slušajte svoje telo, slušajte svoj organizam, probajte postepene, male korake, ono što si opet pričao, da, znači ta umerenost, znači male korake da pravite i male ciljeve za početak, jer ćete onda, ako ih postignete, imaćete ono, to zadovoljstvo samo postignuća, a ne neki nagli cilj za dve nedelje da hoću da skinem 5 kila, 10 kila, ne uspem i posle toga idem ono dubiozu, a sad nisam uspio, sad ću da jedem, da pijem. To je to, konstantnost, znači, samo, na kraju krajeva, ti si sada ono što je u stvari rezultat tvog ponašanja prethodnih godina, od samog početka, kako god. E sad, da li si ti mogao da se sad trenutno osjećaš nešto bolje da si pre 6 meseci krenuo sa, ne pre 6, to je već sasvim okej, pre mjesec dana da si krenuo sa restriktivnom dijetom, sa ovim, sa onim, moguće da si bolje sada, ali ne znači da ćeš biti bolje za 6 meseci, jer ćeš verovatno u nekom trenutku da se otkačiš iz tog ekstremnog režima i da odeš u drugi ekstrem. Ja sam u fazonu samo konstantnost sa dobrim navikama, pa makar one nekom bile smešne. Meni sad kad kažeš jedem samo 100 grama čokolade dnevno, ja sam u fazonu, ja sam se od toga odvikao pre više godine, meni je to smešno, stvarno sad kao da moram da pojedem čokoladu, nije mi to toliko realno. S druge strane, postoji neko ko jednostavno jede 300 grama. Veliki je pomak da pređe na 100 grama i mislim da je to poboljšanje. Ako je u tome konstantan, može da siđe na 50, na jednu kockicu i na kraju da prestane da jede čokoladu i kao da jedan od glavnih, hajde kažem, alergena za celo telo izbaci iz ishrane i da onda smanji nekoliko vrsta stresa kod sebe, da podigne imunitet i da se osjeća bolje. Po meni je to esencija kada su promjene u pitanju, konstantnost. Posebno sad u ovo vreme korone, posebno sad u ovo vreme kada smo ono, psihički opterećeni, kada smo, mislim, fizički bi trebalo da se malo opteretimo. Ono što je bitno, sad nema niko izgovor da nema vremena. Znači, da. I možda je sad pravi trenutak da se krene s treningom, da se krene s tim nekim promjenama, a ne da se čeka kad će se završiti ovo sve, jer pitanje kada će se završi. Znaš šta, što se tiče tog vremena, izvini što sam te sad prekinuo, ali ja uvek kažem, vremena imamo svi isto, jel tako, od početka do kraja dana svi imamo istu količinu vremena. Sad, to što neko ima decu, to što je neko odgovorniji prema svojoj deci, a neko manje odgovoran, to što je neko u fazonu odgovornošću prema svojoj deci ću da budem zdrav i dugovečan i dobro raspoložen, normalan, mentalno zdrav, a neko u fazonu idem da jurcam, da ovo ono, neko nema vremena, radi 4 posla, opet da li razmišlja o nastavku i sve. Po meni je u stvari ista količina vremena data svima u toku jednog dana, u toku jedne nedelje, mjeseca, i samo je stvar prioriteta i organizacije. Ukoliko se ti dobro organizuješ, ukoliko znaš šta radiš, ukoliko znaš šta su ti prioriteti, žrtvuješ neke. Da, ili barem imaš ono dugoročne ciljeve, kao svaki dan po jedan mali korak. Dugoročni cilj mi je da izgubim 40 kila. Ok, neka to bude i 40 meseci, ali kao ako ja izgubim 40 kila za 40 meseci i naučio sam zdravo da jedem, naučio sam zdravo da se ponašam, ja sam jednostavno zdrav čovjek za 40 meseci, to uopšte nije loše. Ako potpisuješ ugovor za telefon na 24 meseca, šta fali da za 40 meseci budeš zdrav, kao, nije uopšte loše, not too bad. Što kaže Nova? Not too bad. Da, ali u suštini, eto, to je bitna stvar. Sad si spomenuo si decu, mi moramo i da razmišljamo o tim narednim pokoljenjima, o narednim naraštajima i treba njima da damo neki normalan, da kažem, uzor. To jest da im pokažemo, da ih sad ne zatvorimo. Ono,
Sjeća se kad smo bili mi klinci, nisi mogao da nas uteraš u kuću, znaš, onda su onda krenula neka one 90-te, i onda su roditelji kao ja i sklonimo decu sa ulici, onda su ih toliko nabili u kuću da su oni sad na telefonima, na kompjuterima, znači aktivnost fizička otišla u... Jeste, dobro, znaš te, ja sam u fazonu da su se vremena mnogo promenile i da mi sada kao, tvoja i moja generacija, kao pričamo, mnogo je loše što deca žive na YouTube-u, što gledaju YouTubere, što, ne znam, igraju samo igrice ili ovo ili ono, po meni to više ne možeš ni da deliš na dobro i loše kao i većini u stvari, nego kao to je to. To i ne treba se boriš. Ali s druge strane, recimo mi u osnovnom obrazovanju sada možemo decu koja su malo ošamućena od tih igrica i ovoga i onoga, prvo da grunemo na jedno pola sata umerene neke fine fizičke aktivnosti da deca u osnovnoj školi nauče da čučnu, da nauče da naprave pretklon, da nauče da naprave neki najjednostavniji trening za sebe. Već u srednjoj školi to treba da možeš da obaviš, ne ono, klinci četvrti srednje krenu na zgibove i propadanje i u jednom trenutku postanu ono ve, mislim, naravno, dužno poštovanje kalisteniksa, to je strava sport, ali jednostavno u jednom trenutku klinci ako krenu sami to da rade puni kompenzacija, oni postanu jedne nedefinisane mase koje su dosta bolne. Ono, i pitanje kako su unutra. I dobro, u kompenzacijama su, da, baš to i pričam, ono, telo beži od onoga što ga boli i onoga gde je slabo. Tako da, naravno, uz učen trening, zgibovi, propadanja, super, strava stvar, gde su noge, don't skip leg day, znači ima tu nekih stvari koje treba da imaju strukturu. Ja bih to, na primjer, voleo da vidim u osnovnim školama, da deca svaki dan prvo dođeš, ja te malo izmorim i ono, fokusiram te i onda ti dam neko, nažalost, sedenje, ajde kao da se sedi, sedi bar na nečemu boljem, ne na onom tvrdom i onako, nego ajmo da sedimo sa smislom, ajmo interaktivno da učimo i to, prvo da ih zanima, drugo da su koncentrisani, treće da su energični u telu, da ima cirkulacije, ono, na kraju krajeva te informacije uđu u krvo, tako ono idu kao. Če Vučina je sledeći ministar prosvete i sporta. Ako dođemo do toga, odvojit ćemo. S obzirom da je realnost da smo mi sa 3 časa fizičkog spali na 2, Da, ne pa razumiješ? Ja mislim da sam ja čak imao 2. Ja mislim da smo u osnovnoj morali da imamo 3. Što mi je tako. U svakom slučaju što više fizičkog naučiti našu decu da budu sjajni. Ja imam jedan od poslova koje radim je za jednu švedsku firmu, tako da sam u Stockholmu često i ono što mogu vidjeti tamo da su jako zdrava nacija Šveđani i da im je svaka druga radnja nešto za hiking i za planinarenje i za ovo i za ono i oni imaju takvu kulturu, znaš, ti uđeš u običan gym, ono, globo gym, ono, non stop fitness ili kako god i vidiš nekog matorca od 60 godina vuče nešto unilateralno, ono, na latove. Kod nas to ne da ne možeš da vidiš, nego ono, ja se iskreno nadam da ćemo moći za 20-30 godina tako da razmišljamo o fizičkoj aktivnosti, da budemo toliko zdravi, svi su mršavi, lepi, izgledaju mlađe, vrlo aktivni i takve su im i akcije, ono, mislim da je to jako važno. No, meni ću u jednom momentu. Nešto mi samo pada mi jedno poređenje, onako zanimljivo, apropo toga kako naši ljudi doživljavaju ove preporuke i kako je to nekada bilo. Sjeća se, kad smo bili klinci sad, pošto smo se obojica bavili košarkom, vrlo često je bila ona Schlatterova bolest, to ti je oslabljen pripoj kvadricepsa. Mm-hmm. Koji dovode do toga da ono deca čučno ne mogu da ustanu boli ih noge. Mm-hmm. I kako kod nas sistem i taj zdravstveni, koji sad ajde nećemo da pljujemo, ali moram malo da spomenem to, i kakva je sve, znači i roditelji i ostalo, ode dete na pregled i pogleda, kao imaš oslabljen pripoj, nemoj se baviti sportom. Znači. I to je to, isključivi su doktori, isključivi su roditelji, onda kao, moje dete neće se baviti sportom. Ne, baš treba da bude, idi, reši kroz sport, kroz pravilne pokrete, pravilno jačanje, reši taj problem, ojačaj taj pripoj i bavit će se sportom ceo život. Tako je, ali to ti je ona zapadna metodologija koja u stvari rešava posledicu, a ne uzrok. Isto je kao onaj poremećaj pažnje koji je sad toliko prisutan među decom. Pazi, to je normalno, dete prohoda, krene da istražuje stvari, mama šta je ovo, tata šta je ono, šta je ovo, šta je ono, ide, pada na glavu, skače, trče, ono, i ti uzmeš sa 7 godina i krneš ga da sedi 8 sati dnevno, sluša kao nešto, ono, sluša, ti mu predaješ hemijske formule neke i još plus na to, nemiranje. Mora lekove da pije, da bude mirniji. Evo jednog mog leka, kao, ajmo prvo da ih izmorimo, prvo da ih izrokamo, onda da pojedu nešto zdravo, ne da jedu kiflu na odmor, nego da jedu nešto zdravo, nešto lepo, nešto od čega će ih da nauče.
umeđu vremenu mogu da nauče da naprave sebi kajganu, kao na nekom od časova, recimo domaćinstvo, kao osmi razred znaš da napriš sebi jaja, znaš ono, barem tako nešto. I onda kao razvijaš se u jednu individu koja kao ume da prime informacije, razume ono što, o čemu se priča, može da sedi mirno, sad da li treba bude 45 minuta čas ili ne, u svakom slučaju, kao mirno dete, sredili smo ga malo, bolje se osjeća. Da, i to je baš taj pristup, isto je sad i ovo i za COVID bilo, COVID opasan, zatvara. Znači, onda su svi to skapirali da treba da se zatvore i da ne treba da se, ajde, okej, socijalna, to jest fizička distanca, ali treba budete fizički aktivni, mislim, to mi je negde nelogično da narušavate svoje zdravlje. U razvijenim zemljama, tipa u Velikoj Britaniji ili Australiji, gde je taj sportski sistem razvijen, oni kažu da jedna funta uložena u sport i u fizičku aktivnost je 3 funte uštede u zdravstvu. Znači, ti sad, eto, gledajte tako, ako hoćete da imate više kinte za putovanje neke ili nešto, probajte da trenirate, nećete davati na lekove, na doktore i na ostalo i do godine na Maldive. Da, dobra priča, do godine Ada Bojana, ne, na Maldive. I sad kad si došao do toga, super si nas doveo sad u ovu poziciju, da ispričamo malo možda iz ugla nekoga ko sad ne trenira pa bi trenirao, ili trenira pa bi trebalo da nastavi da trenira, evo recimo ja imam gym membership i sada ja treba da idem u teretanu, šta bih sve mogao da poštam? Mogao bih da imam masku, znamo koliko je nerealno imati masku u treningu, šta misliš? Pa meni nerealno, iskreno. Meni smeta, mislim naravno pošto je meni smeta i ovako da imam non stop ono na licu, a zamisli sad dok radiš neku vežbu, napor, da ti stoji tu maska. Tačno, ali to je kao zvanična preporuka svih zemalja na svim nivoima. Naravno, i to se poštuje i nije reklama, rekli smo nećemo reklamiramo prvi tim, ali u prvom timu je stvarno, posle svakog treninga, svako vežbač ima razvijenu svest, prebriše sve sprave, to je isto, da je jedna od mera koja je dobra, dakle, pogotovo za ono koja ajde želi da pazi o svim tim stvarima, možda je realno i kao pre nego što ćeš ti da koristiš, ne pouzdaš se u to da su svi veoma odgovorni, nego kao počistiš za sobom, imaš tu masku, ono što ja mogu da kažem u vezi te maske, ajde sa kao neki no bullshit pristup, dakle, kad je maska u pitanju, okej, imaj tu masku na licu, kada nema nikoga oko tebe na, ne znam, ono, 10 metara, 5 metara, možeš da skineš masku, možeš da se ponašaš normalno, samim tim kad ti je neka intenzivna kardioaktivnost, gledaš ono, da ne pljuješ ljude oko sebe i da budeš tu negde i ono, držiš masku koliko možeš, opet nije dobro ni da se ona natopi, ne znam, ja. U svakom slučaju, to je ono što sigurno možeš da uradiš, možeš da dezinfikuješ posle sebe i pre nego što koristiš bilo šta, time ćeš smanjiti mogućnost, ajde da se kao rukama zaraziš tako, možeš da ne ideš u slačionicu, ili tako, ako si školima, sad je leto, samo obuješ papuče, odeš i istušiš se kuće, s druge strane, onaj koji ide posle na posao, svi se verovatno trudimo da sredimo te slačionice, da ih očistimo što bolje i da to jednostavno, hajde da kažem, bude što bezbednije, ali opet, mislim, ni ne može totalno da bude bezbedno, s druge strane, možemo da damo sve od sebe. Da. Šta bi apel, još mogli da damo od mene? Apel stvarno svim vlasnicima ovih fitness centara, teretana, uložite dodatan trud, dodatno vreme da se napravite grupe, smene, ko kad trenira, da se ispoštuje koliko ljudi može da dođe, da ne bude ono, sad ću da nakupim članarine i da nagonim 100 ljudi unutra, to jeste problem. Znači, zna se ko kad dolazi, zna se ko kad trenira, dezinfekcija redovna. Propustili smo, kažemo, ko počinje s treningom, valjalo bi da ode da odradi test opterećenja, posebno ako je nekoj rizičnoj grupi, ako ima neko od bolesti, čisto da, eto, ima zdravstveno uverenje da može da se bavi ovaj treningom. I opet, posavetujte se s nekim od stručnjaka koja je to aktivnost, koji je to vid treninga koji bi vama trebalo. Nemojte da radite nešto na svoju ruku, nemojte da kopirate nešto što vidite na društvenim mrežama, ono, bez pogovora, nego se posavetujte. Sad, šta još možemo, ono, na samom treningu, da, ako osetite da imate tegobe, nemojte da dođete, ono, da, u svakom slučaju, ta odgovornost, to sam, na primjer, vidio, malo pre sam, ono, rekao to da sam provao neko vreme u Hrvatskoj i, na primjer, mi smo sad i dobijali te, ono, kontradiktorne informacije i naredbe i onda kao preporuke, kao super smo, baš smo dobri, vamo tamo, pa onda kao niste bili dobri, ne slušate preporuke i onda smo mi jednostavno izgubili taj moment za ličnu odgovornost jer oni koji treba da nam kažu na kraju krajeva i sprovode tu odgovornost na nekim nivoima nisu odgovorni nego su ono, ajde ne pričamo šta, ali u svakom slučaju tamo sam video na primjer taj moment
da ukoliko smo sada ti i ja i još dvojica tvojih drugara ovde unutra i ja sutra izmerim temperaturu top 8, ja ću te zovem i da ti kažem Tebra pazi i daj mi broj od ove dvojice da ih okrenem, da im kažem da i oni paze da je moguće ili da sam dobio kao koronu, da se oni odmah samo izoluju, da se to ne širi dalje i ja vidim tu odgovornost koja je u svakome od nas, u svakome od normalnih ljudi se dešava ta odgovornost, samo jednostavno kod nas je možda malo zapostavljena iz razloga, ajde da kažemo, borbe za opstanak. U svakom slučaju mislim da treba biti odgovoran u tom smislu, preporuke su tu da se poštuju i da se razumeju, dakle ono, svi mi na neki način ne poštujemo pomalo pravila, ali opet ono što razumemo treba da poštujemo i ono što se mora opet treba da poštujemo jer mi smo najpametniji. Sigurno, niko nije najpametniji osim Google-a. Tako da eto, sad ajde probamo da ih pobrojimo. Znači imamo masku koju treba koristiti u svakom slučaju kad ste blizu ljudi, kad bi mogli da udahnete taj virus, jel tako? Imamo dezinfekciju ruku koja se obavezno događa i dezinfekciju nogu koja se događa na ulasku na svaki trening koji nije ulazak na trening napolju. Opet, ako ste napolju, treba da ponesete nešto čime ćete da dezinfikujete te šipke ili bilo šta s čime trenirate. Ukoliko trčite, ja stvarno ne znam da li je realno da trčite s maskom, to neka kaže onaj koji je izmislio tu preporuku da treba da se sve radi napolju s maskom. Čista oprema, znači nemojte neku korišćenu opremu u znojavu, dobra, ajde, to je ne vezano za COVID, ali ajde, neka probudi za sad svest, pa je super. Molim te to. Ako imate simptome, da, prekinite s treningom, nemojte doći da obavestite gde ste bili, nije sramota zaraziti se, to je ono što je ljudima kao sramota ako je COVID. To je virus, ljudi, to je grip, ono, najnormalnije, ne znamo gde sve možeš da ga zakačiš i nije strašno i treba javiti, što kaže Vuk, budite odgovorni i javite tim ljudima koji su s vama trenirali ili proveli neko vreme i to je to, ja mislim da smo ono u suštini pobrojali i budite fizički aktivni. To je to, brate, da, ja sam ono negde, da, zadovoljan ovom pričom, dovela je sama do zaključka, nismo morali da imamo veličke, nekako je sve vreme išlo tim tokom. I da, ja mislim da je to samo fazom, dakle, ta neka panika, ja to, na primjer, zato što imam gym, vidim po ljudima da u stvari nije baš uslovljeno time kako se kreće korona, da li će ljudi trenirati ili ne, nego jednostavno time šta se događa na RTS-u ili sličnim institucijama, koliki je nivo panike veštački upumpan sada u ljude, a generalno sve to možemo jako mirno da rešavamo i da stvarno rezonujemo, da se prilagodimo novonastaloj situaciji, da naučimo da živimo u ovim uslovima. Dakle, ok, sad kao ja sam se uprpio i neću da dolazim na treninge ove nedelje, ali pošto će ovo da traje sigurno još 6 meseci, da li to znači da ja neću da treniram 6 meseci? Kakav će mi biti imunitet posle 6 meseci? Kako ću da izgledam posle 6 meseci? Kako će sve što se tiče toga, ajde kažem, normalnog života od ranije, da izgleda za tih 6 meseci kada ćemo, recimo, nadam se da izađemo iz ove frke, ja predlažem da prosto realno sagledamo stvari, da se čuvamo, da budemo oprezni, ali da negde ono, ipak imamo svoj život, da treniramo, da zdravo jedemo, da se družimo koliko to možemo i sve ostalo i da će opet onda to biti bolje i za naše zdravlje, i za našu glavu, i za sve ostalo. Šta kažeš u to? To je to, udariš si zaključak koji je ono, zaključak za kraj, ono, ne znam šta da dodam. Pazi, doveo sam doktora da kaže da, to je načelo. Gde treba ti potpišem doktorat? Mnogo ti hvala, brate, hvala tebi što si mi pozvao. Ma mislim, meni je ovo super. Nadamo se, da, sigurno, nadamo se ljudi da vam je ovo na neki način korisno, nadamo se da vas nismo udavili, nas dvojica uvijek kad se vidimo, imamo mogućnost da pričamo ceo dan, ono, jer takvi smo, imamo dosta srodnih tema. U svakom slučaju ovo bi moglo da bude nekom korisno i ako tako smatrate, šerujte to ljudima, apostrofirajte, ako mislite da mnogo smaramo, označite vreme onako pa ih bukvalno prebacite na taj neki minut gde smo pričali to što je vama dobro. U svakom slučaju ovo je jedna dobra namera i eto opet za kraj da kažemo da ovo uopšte nije reklama kao vratite se ljudi u teretane da bi teretane živele, nego jednostavno kao ponašajte se onako kako mislite da treba, onako kako ste sami zaključili, usvojite mere koje treba da usvojite, odbacite gluposti za koje mislite da su gluposti i opet budite društveno odgovorni, što znači nemojte da donosite zaključke sami na osnovu svojih nekih razmišljenja. Verovatno je da zemlja nije ravna ili barem ne treba da pričaš da je zemlja ravna ako to misliš.
Sve ostalo ćemo se lako dogovoriti. Ja vas pozdravljam i moj brat Vučina. Ćao ljudi. I vidimo se u nekom sledećih klipova. Ćao. Ćao.